Sjetimo se kako je bilo nekada. Ovakvi su nas sati budili, pa kad ustanemo, onda doručak, mleko, nadrobimo pa idemo. Ovako smo išli pešice u školi, svi zajedno. Tamo kad smo bili pioniri topa, učiteljica ovako su nas učile nešto učiteljice. Ovo je bio naš pribor. Tada šestar, sveske su ovakve bile, da komplet. Učiteljice su nas ovako šetale kad smo izlazili napolju, pa ovako u kolonu, svi nas pazili. Kad padne sneg po školsko dvorište, ovako napravimo sneška. Tašne naše su ovako izgledale. Svako imao. Tako je bilo. Da, kad smo bili prvi pioniri. Ovo je bilo po fizičko. Zna se nedelja kupanje. Tako je bilo, znalo se. Mirko i Slavko, tašne naše. Ovo je isto Kozić, Magarac, Maršu Ćošak. Ko nije znao, tako je bilo. Pa kad padne sneg ovako i svi se grdom. Hvala vam. Stisnite bar like.